onda vide tebe. Pa daj, nek se zaljube malo u tebe. Zavedi nas, baby. Što ona kaže? O, zar ja tamo? Au! Razumiješ, to je? To je kao mala srna u šumici. Ajde vidi malo srnu. Malo srnu. Ajde vidim srnu malo šumici, treći okicama. Tako je, baby, tako je. Ali smešak. Zavodljiv smešak. Zavodljiv, evo ga! Samo mi veri, baby. Ima da uživamo. Dragana Dabović i Andrej Šepetkovski nasmeli su večeras aranđelovačku publiku, želeli smo se pozorišta, jeste da je svako treće sedište praktično puno, ali to je dovoljno da se na neki način nadomesti sve ono što dugo nismo imali ovde u gradu. Koštanin Twist, praktično otvorena proba jedne predstave, evo kako ste došli na ideju, imali smo priliku da jednu scenu vidimo iz različitih uglova, sve u zavisnosti od senzibiliteta i glumca i reditelja. Kako sam došao na ideju? Pa znate šta, trebali su mi pare u tom trenutku, je rekao šta da napravim za 2-3 glumca da zaradim neke, šalim se. Naravno, mislim, svi radimo zbog neke egzistencije, ali nije to bio primarni motiv ovde, već ta želja da se ispriča, da se demistifikuje pozorište generalno. I ono što kada gledaju neke moje kolege ovu predstavu, ne da su dočekali, ne samo publika, nego i kolege iz pozorišta, ne da su dočekali da više, da se pozorište ne glorifikuje, ne mistifikuje, nego da se izvrne na opačke i da ljudi vide zapravo šta je to zapravo. E sad, ono što, ideja koja me je vukla da ovo radim je upravo je ta da ja to, taj Milje najbolje poznajem, normalna stvar, već 20 i kusur godina, i da najlakše mogu da ispričam odnose u preduzeću, pozorištu, u televizijskoj kući, među fotoreporterima, nije važno gde, u bolnici, u fudbalskom klubu, da najlakše ispričam kroz odnose u pozorištu, jer zapravo je sve to isto, kolektiv, i koliko se dajemo jedni drugima, koliko grabimo za sebe i koliko smo u svojim ambicijama po neki put nerazumni. I zato je i ovakav kraj. Meni je drago što uvek zasmejemo publiku, ali sam čuo upravo i te reakcije na koje smo i išli da ih na kraju i dirne. Mislim, zato što prostodušni dekorater potpuno emotivno razbije našu glumicu koja pati zbog nedovoljno, jer nije dovoljno priznata, i pokaže na neki način da je čitav ovaj život samo jedno davanje, treba da bude, ljubavno davanje, i da tako samo čovek postaje slobodan, gde god da igra. I da nije bitno ni gde igra, ni da li nagrade dobija, nego šta radi. Da je to zapravo najvažnije. Čuvena Borina Ciganka prvi put je praktično rođena na sceni 1900. godine i sam Boris Stanković nije tada bio zadovoljan kako je sve to izgledalo, što znači kritika je tada rekla da je bilo pogrešno čitanje reditelja, prenaglašena gluma. Šta bi Bora Stanković danas rekao kada bi video sve koštane koje su do sada postavljene? Znate šta, Bore je imao tragičan život, mislim, što tiče, onaj kada je došao u Beograd, na primjer, nije više napravio, nije napisao nijednu dramu. A Narodno pozorište me posle Prvog svetskog rata skinulo koštanu sa repertoara, zato što je on kao pisao za neki časopis koji su držali Austrijanci, ali pisao je nešto, mislim, to nema veze, nije bilo afirmativno uopšte za vreme austro-ugarske okupacije. Ne znam da li bio zadovoljan, bio je čudak, ali neverovatno darovit čovek. Kad kažem čudak, ne mislim ništa negativno. Plodonosan, darovit, dubok, samo ako nije pročitao, na primjer, njegove Bože ljude,
I sve što je napisao, to je zaista jedno duboko i hrišćansko poimanje sveta i dobro je poznavao naš narod. E sad, to što je kasnije propatio od istog naroda, to je već neka druga priča, to je valjda sudbina svih velikih umetnika. Pre tri godine, Dragana Dabović, gledali smo ovde na daskama Dvorane Parku predstavi Teško je reći zbogom, evo, januar, tada januar i sada. Dragana, evo, predstava je završena, kakvi su vaši utisci? Ja mnogo volim ovu scenu i prilično je velika i teška, što se vidi po mom glasu nakon predstave, posebno posle Koštaninog twista koji je prilično naporan za savladati ovu količinu ljudi, iako nama je sve jedno da li je puna sala ili pola sale zbog COVID situacije. Ono što je nama divno, to što nam pruža mogućnost da imamo tri izlazna džepa, što je pravi osjećaj pozorišta, iako je kulturni centar, to je Dvorana Park. A posle sam se setila da, zašto sam zapamtila ovu salu, zašto sam ja odrasla u Herceg-Novom u sali koja se isto zove Dvorana Park. I zato mi je ostalo upečatljivo i sala i grad, uopšte prilaz pozorištu, to jest kulturnom centru, tako da je vratila, evo, ti kažeš, tri godine, moj osjećaj je bio pre godinu dana. Da je, brzo je prošlo, a i mi smo se uželili pozorišta, da. Bilo je lepo večeras, vi u ulozi Koštane, zapravo priprema za jednu glumica. Predstavu, da, kako je izgledao rad, koliko je to za vas bio izazov? Pa ovo je veliki zalogaj za mladu glumicu, mislim, igrati devet različitih, da kažem, glumica koje spremaju na devet načina svoju Koštanu je tražilo samo to konstantno, mislim, ja još uvek nameštam kako bi ja sa svakom predstavom, mislim, to radi i Šepetkovski, to glumac generalno treba da radi, ali negde kad je predstava prošla neki put, onda sve manje i manje radimo na sebi. A ovo je baš predstava koja dozvoljava da se konstantno kopa različiti načini, različite koštane ili glumice koje igraju koštanu. Tako da meni je ovo jedan ozbiljan čas glume, ova predstava, jedan ozbiljan onako, jedno izbacivanje jedne potrebe koju svaki glumac ima, to je da se igra. Ja se doslovno sati 40 minuta izigram kao malo dete, šepijem na sceni i uvijek se osjećam preporođenom posle ove predstave.